Dobra vam noć, gospodine. Gospodine, dobra vam noć. Vas sam čekala potajno. Znala sam da ćete doći i zamišljala sam te crni frak, te težak osmeh i korak začudola. Nedostajali ste mi. Ne ide ovakav bal bez vas. I mesec se uglancao, šešir navukao, pustio ležerno jedan krak, kao razvezanu leptir mašnu. Namiguje samo za nas, gospodine, dobra vam noć. Da vas ne beše još koji čas, otišla bih tužnim korakom. Jer kako da plešem, ne ide tango bez ruže i tuge. Ne ide noć ako nema ko da je pozdravi, da se nasmeje i u nju se kradom zaljubi. Makar dok dan ne spere zamišljeni trag karmina. Dobra vam noć, gospodine, ovaj put leptir mašna i crvena ruža na reveru. Slavimo nešto. Možda dan kad mi se pocepala svilena haljina crvena kao vaša ruža, dan kad mi je lepeza upala u blato, a šešir odleteo, zatražio azil u nekom dalekom svetu, gde je tajno vrbovao vetar da nekom drugom služi. Slavimo nešto. Možda niste znali, gospodine, to je dan moje smrti. Poslužit će vam to odelo i leptir mašna i ta ruža ko krv crvena, kad me budete pratili i nadam se plakali.